kužem. Ovo je moj stric Simo, on večera, on ovdje živi sa svojom ženom Radom. Sami. Kad si rođen, striče Simo? 36. Rođen je 1936. godine u selu Bekovi. Od oca Save, majke Vasilije. Njegov otac Savo je imao brata Mirka, brata Ljuba, sestru Bosu, sestru Đuku. Kako se zvao tvoj deda od oca, otac? Aksentije. Mu je bio deda, moj čukun deda. Čukun deda, ne znam kako se zvao, imam u spomenu. Ignjo. Ignjo je bio čukun deda, nekad bili Ignjovići, danas Mirkovići. On ima dve ćerke, Dobrilu i Danu. Zetove Dragora i Božidara, unučad Darka, Danijelu, onda Anu i kako beš ovaj? Đorđe. Što se ženi sad? Da, ali prvo unučad. Draško i Draška. Pa, ako je neka, stavi tu neka, nemoj, stavi tu pa ću. Ovo je Rada Ristović, rođena u selu Bekovi. Mm-hmm. Od oca? Ima bre. Kako ti se zvao otac? Milorad. Od Milorada, majke? Stojke. Koliko si imala braće i sestara? Šestoricu braće i nas pet sestara. Šest braće i pet sestara? Da. Rada Ristović. Živeće 100 godina, kažu. Tako kažu. Tako to vele. Koliko pa živio, da bi zim bilo. Ma što živeće ona? Kad je bio sin živeo, pa mogao da radi kao sad. Pa ja da živim. Da. Strid svako večer večera, strina ne može. Ne može ni da spava, a ne može ni da radi. A to si dobro. Ti probeno pečenje. Ne mogu. Oje? Joj. Ajde Duško, donesi. Ne, pa joj, bogati, pa kak. Znam da je plano. Hoćeš ovi tu na njima? E, te u tome si ima, otvori ga sam. Hoćeš to, ja ne mogu. Ispod pečurke imaš soli, eto ti. Soli tu. Ispod otrovne pečurke. A, to si kupovala. Aha. Kupila dana. A nevolja, gledaj, nešto je opasno kad usoljavaš. A? To je opasno za zdravlje, ko? Za pritisak. Ja ne bih bilo kusila ovako nesnano dizet, me bi se zgadilo odmah. Da. A ono klupno so što uzimamo jednu, potpuno mi nešto ovamo otvara neki apetit da jedem, kad je, samo liček liznem. Da, da vidimo sad da smo uspeli da snijem. Jaje i kompir, duto, ja bez soli ne jedem, pa neka bide dok će biti život. Thank you.